Zdravo deco, ovo je kanal Neda i magični svet bajki. Zdravo deco, ja se zovem Neda, danas ću vam pričati bajku Maze i Lunja koja je poznata širom sveta. Ukoliko vam se dopadne, možete mi ostaviti komentar ispod videa. Maza je bila lep pas, španski koker. Živela je u kući Dragane i Džima, koji su je mnogo voleli. Maza je bila srećna i zadovoljna, imala je svoje posebne posude za jelo i korpu za spavanje, ali ona navikla svoje gospodare da je hrane za stolom, a osim toga dopuštali su joj da spava pri dnu njihove postelje. Jednom rečju, bila je prava Maza. Svakoga jutra Maza je unosila jutarnje novine i poštu, a kada bi se Džim vraćao uveče sa posla, ona ga je pozdravljala veselim lavežom i trčala mu u susret. U toj kući život je bio zaista lep. Imala je dva dobra prijatelja iz susedstva, Džoka i Poverljivka. Ali u tom kraju viđao se jedan pas koji nikome nije pripadao, zvali su ga zato Lunja. Nikad neću dopustiti da mi čovek stavi ogrlicu oko vrata, hvalisao se taj ponositi pas. Ovako sam srećan i slobodan. Ali gde onda spavaš i kako se hraniš, upitala ga je Maza. To je bar lako. A što se tebe tiče, lepotice, vidjet ćeš da će te gospodari zaboraviti čim se nekakva beba useli u kuću. U ljudima, veruj mi, ima mesta samo za jednu ljubav. Kad se u njihov život useli beba, pas mora napolje. Lunjine čudne reči zabrinuše Mazu. Ona ih se seti u trenutku kad beba stvarno dođe u njenu kuću. Dragana i Džim su i dalje bili ljubazni prema njoj, ali su sve vrijeme bili nekako zauzeti oko bebe. A onda dođe ono najgore. Jednoga jutra stiže Draganina tetka Sara. Taj pas, uzviknuje ona još sa vrata, mora ostati u dvorištu, a pored toga treba da mu odmah stavite brnjicu. Maza pobeže, ali tako i beše. I onda, kada je Lunja došao, uzviknu: o! Dakle tako, baš kao što sam prorekao. Nego, kreni ti sa mnom, uskoro ćemo se osloboditi te brnjice. Da krenem, zala je Maza. Zar ne vidiš da su me vezali? Ah, pa to nisam video. Ti moraš još mnogo toga da naučiš. I on joj pokaza kako da stegne konopac i uskoro se uže prekide i oni odoše. Mazi nije bilo jasno kakav je plan Lunja skovao, ali ipak poslušno krene sa njim kroz varoš. Prođoše pored čuvara zoološkog vrta i uđoše unutra. Prvo naiđoše na Dabra. Zdravo, pozdravi ga Lunja. Hoćeš li da nam pomogneš? Naravno, odgovori Dabar. Uvek sam radostan kad mogu nekome da učinim uslugu. Gle, gospođice, što ti je lepa brnjica. E pa upravo zbog te brnjice smo došli, da je se rešimo. Možeš da je zadržiš za sebe ako uspeš da je skineš. Dabar za tili čas skine brnjicu i pokuša da je stavi na svoju glavu. A Lunja se okrene prema Mazi i pita je: a sad kuda? Ti samo kaži kuda želiš da idemo i mi ćemo krenuti. Ah, moram kući, reče Maza. Treba da čuvam kuću i bebu, znaš. Kući, začudi se Lunja. Zar posle one brnjice i svega ostalog ti hoćeš da ideš kući? Ja nikada neću razumeti žensko razmišljanje. Ali šta će, krenuli su ka njenoj kući, ali kako su ogladneli, Lunja je odlučio da Mazu odvede iza starog poznatog italijanskog restorana gde mu je kuvar ponekada donosio ostatke hrane. Lunja je imao sreće i naišao je baš na njegovog kuvara, koji je, videvši da Lunja ima društvo, izneo potpuno svežu porciju špageta, pa je još i muzičar na pauzi zasvirao gitaru za ovaj ljubki mladi par. Maza i Lunja su u romantičnoj atmosferi jeli špagete, a kako su bile jako dugačke, jednu istu špagetu su žvakali sve dok nisu stigli do sredine i dodirnuli se njuškicama. Kada su završili večeru, kratkim lavežom su se zahvalili kuvaru i
muzičaru i krenuli Mazinoj kući. Bilo je to prelepo veče. Kad stigoše do dvorišta, ugledaše neku čudnu treperavu svetlost u kuhinji. To je bila vatra. Samo jedan plamen, ali oni su znali da nešto nije u redu. Beba povika Maza i utrča u kuću, a Lunja odmah za njom. I dok je Lunja čuvao stražu kraj kolevke u kojoj je beba spavala, Maza otrča da probudi Džima i Draganu. Kakva je to gužva bila! Džim i Dragana su krenuli da grde Mazu. Međutim, kad su čuli bebin plač, otrčali su u sobu i videli su vatru i videli su lutalicu koji stoji i čuva kolevku. Džim se zahvalio Lunji kada je ugasio vatru i došao sebi. Ti si izgleda našao dom, a i posao. Sutra odmah idem da te prijavim i da ti kupim ogrlicu. Lunja je gledao kroz prozor. Zamišljao je svu onu širinu koja ga tamo čeka, a onda je pogledao pored njega, tu je sedela Maza. Zalajao je i pružio šapu Džimu, što je značilo da se slaže. Maza i Lunja postadoše čuvari Dragane, Džima i bebe. Uživali su u tom novom životu i ulozi koju su imali. A posle par godina su dobili kučiće i imali dosta muke da sačuvaju nestašnu družinu. I baš zbog njih Lunja beše najponosniji pas u gradu, iako je morao da nosi ogrlicu. Priča o prijateljstvu, poverenju, ljubavi i hrabrosti. Pokazala nam je kako nakon brojnih prepreka koje su ovom simpatičnom psećem ljubavnom paru stale na put, nakon Mazine tuge i osjećaja usamljenosti kada su je Džim i Dragana pomalo zapostavili kada su dobili bebu, ipak na samom kraju pokaže da je put ka sreći našao svoje mesto. Ovo je kanal Neda i magični svet bajki. Za više bajki kliknite subscribe. Ćao!